Dobar dan. Pratite Dnevnik Radio Televizije Vojvodine. Ja sam Tamara Jevtić. Ovo su vesti dana. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen u dvodnevnoj poseti Srbiji. Srbija će održati fiskalni deficit na nivou ispod 3% tokom novog aranžmana sa MMF-om, rekao ministar financija Siniša Mali. Broj direktnih stranih investicija ove godine veći nego prethodne, kaže premijer Vučević. Ivica Ilijev više nije sportski direktor fudbalskog kluba Partizan. Vikend u znaku sunca, sutra do 23 stepena. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen stigla je u dvodnevnu radnu posetu Srbiji. Dočekao ju je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, a ovaj susret, kao i ostale aktivnosti predsednice komisije, pratio je naš novinar Vladimir Radojković. Vlado, šta su von der Leyen i Vučić poručili tokom prvog dana njene posete Srbiji? Tamara, u četiri oka predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen i predsednik Aleksandar Vučić razgovarali su o odnosima Srbije i Evropske unije, procesu pristupanja, reformskoj agendi i neophodnom poslu u oblastima vladavine prava i pravosuđa, kao i zajedničkim infrastrukturnim projektima i ulaganjima. Po pitanju Kosova i Metohije, predsednik je izneo poziciju Srbije, istakavši neophodnost mira, razgovora i kompromisa, a na stolu su se našli i geopolitičke teme kao i stepen usaglašenosti Srbije sa spoljnom politikom Evropske unije. Predsednik je razgovor opisao kao veoma dug, izuzetno otvoren i iskren, te je izrazio nadu da će Srbija do kraja godine otvoriti klaster 3 u pregovorima. On je podvukao da je razmena sa Evropskom unijom u trgovini robama i uslugama prošle godine iznosila 50,8 milijardi evra. Predsednica Evropske komisije izjavila da je Evropska unija prvi spoljno-trgovinski partner Srbije i investitor broj 1, te je čestitala na postignutim ekonomskim rezultatima i dobijanju kreditnog investicionog rejtinga. Ona je poručila da je Srbija jedna od najnaprednijih zemalja u procesu prestupanja i da je posvećena sprovođenju reformi. Izdvojila je nekoliko inicijativa: plan rasta za Zapadni Balkan, partnerstvo u oblasti e-mobilnosti i kritičnih sirovina, kao i investicioni okvir za region. Ona je rekla da se proces pristupanja zasniva na zaslugama, te da je na zemljama kandidatima da napreduju brže ili sporije, a naglasila je da Srbija ima solidnu osnovu da postane član Evropske unije. Da čujemo obraćanja predsednika Vučića i predsednice von der Leyen. Dok sam predsednik Republike, mi glavne ciljeve naše spoljne politike i unutrašnje politike nećemo menjati. To znači da je naš evropski put i naše zalaganje za evropsku Srbiju od ključnog značaja za naš napredak, da će Srbija posvećeno da radi na tom putu i da se nadamo rezultatima. Dragi Aleksandre, želim vama i vašem timu da se zahvalim na sjajnom poslu kada je reč o reformskoj agendi. To je sjajna reformska agenda koja je spremljena sada. Treba da počnemo sa implementacijom sa 1,6 milijardi evra koje će Srbija u okviru plana rasta dobiti ukupno. Na dobrom ste putu da postanete od iduće godine deo jedinstvene zone za plaćanje u evrima, što znači da transferi novca između Srbije i Evropske unije će biti brži, bezbedniji i jeftiniji, što će koristiti i građanima i privredi. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen posetu u Beogradu započela je obilaskom HTEC grupe, privatne visokotehnološke kompanije, gde su predstavljeni projekti finansirani iz IPA fondova i Evropske banke za obnovu i razvoj. Ona je u Srbiju stigla nakon obilaska Albanije, Severne Makedonije i Bosne i Hercegovine, a iz Beograda sutra odlazi put Prištine, dok će svoju četvorodnevnu posetu regionu, koju je započela u sredu, završiti u Crnoj Gori. Toliko za sada, studio.
Vlado, na ovom izveštaju o poseti predsednice Evropske komisije govorit ćemo i u narednim informativnim emisijama. Srbija će uspeti da održi fiskalni deficit na nivou ispod 3% tokom novog aranžmana sa MMF-om, kao i da završi sve predviđene projekte, izjavio je u Vašingtonu ministar finansija Siniša Mali. Mali je u okviru učešća na godišnjem skupu MMF-a i Svetske banke imao više sastanaka sa čelnicima MMF-a i Svetske banke. Ne samo da ćemo uspeti da održimo deficit ispod 3%, nego ćemo zahvaljujući tome i dalje smanjivati udeo javnog duga u BDP-u i ostvariti ciljeve definisane programom Srbija 2027, rekao je Mali nakon jučerašnjih sastanaka. Tako da je taj deficit do 3% upravo taj balans, dakle između nikada većih investicija koje imamo, čime činimo našu ekonomiju atraktivnijom, okruženje atraktivnijom, boljim na kraju krajeva, zato imamo nikada veće strane direktne investicije, a s druge strane da održimo, zadržimo i sačuvamo tu makroekonomsku stabilnost, dakle da nam udeo javnog duga u BDP-u ide dole i upravo taj deficit od 3% je jedan od možda i najvažnijih elemenata novog trogodišnjeg aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Sa predstavnicima MMF-a razgovaralo se i o nastavku reformi u Srbiji, posebno u oblasti energetike, poreske uprave i javnih preduzeća. Hoćemo da kroz te strukturne reforme pokažemo da smo potpuno posvećeni tome da naša ekonomija s jedne strane raste, a s druge strane da okruženje u kome naša i strana preduzeća posluju bude što stabilnije i bude što interesantnije, povoljnije i atraktivnije. Iz toga je veoma važno i to su svi pohvalili da idemo dalje sa izgradnjom one osnovne bazične infrastrukture, dakle novih autoputeva, novih brzih saobraćajnica, novih pruga, novih postrojenja za proizvodnju električne energije. Mali je naglasio da je važno i to što će Srbija biti domaćin EXPO 2027. godine, kao i da će se ostvariti ciljevi po pitanju prosečne plate koja će do 2027. dostići 1400 evra, prosečna penzija 650 evra i minimalna zarada 650 evra. A o novcu i razvoju razgovaralo se i u Beogradu, gde je održana 12. godišnja konferencija Američke privredne komore na kojoj su predstavljeni rezultati istraživanja o poslovnoj klimi u Srbiji. Stav komore je da su u Srbiji vidljivi rast zadovoljstva i oporavak ekonomije, a kako kažu, dostignut je nivo iz 2019. godine koji je bio pre pandemije koronavirusa. Nakon brojnih izazova izazvanih pandemijom koronavirusa, geopolitičkim dešavanjima i problemima u lancu snabdevanja, svetska ekonomija se polako, ali sigurno oporavlja. Kada pogledamo rezultate ovogodišnjeg istraživanja, vidjet ćemo da ekonomija stoji dobro, stabilno, da su naše članice umereno zadovoljne poslovnom klimom i da je ocenjuju sa ocenom 3 na skali od 1 do 5, što je ujedno i najveća ocena u poslednjih 12 godina, odnosno od kad se istraživanje sprovodi. Da je srpska ekonomija stabilna, potvrđuje agencija Standard & Poor's, koja je Srbiji dodelila investicioni kreditni rejting. Jasan znak da naša zemlja postaje sve atraktivnija za ulaganje. Srbija i dalje uspeva da privuče preko 2/3 ukupnih direktnih stranih investicija na prostor Zapadnog Balkana. I to je dobar trend. Mi već ove godine imamo veći broj direktnih stranih investicija nego što smo imali u istom periodu 2023. godine. I to su dobre stvari. To su dobre stvari. Naravno, ima stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Tiču se globalne politike ili geopolitike, ali ono sve što je do nas, a tu vidim MCM kao partnera, moramo i treba da rešamo. Američka vlada je vrlo aktivna u poslednje vreme, naročito kako bi pomogla srpskoj privredi. Postoji i sporazum između dve vlade, strateški sporazum o energentima koji je od suštinske važnosti. Mi zaista verujemo i želimo da Srbija uspe i to će se desiti. Da bi se dodatno poboljšala poslovna klima u Srbiji, neophodno je da se sistemski radi na institucionalnim reformama, saglasni su učesnici konferencije. Takođe, potrebno je raditi na digitalizaciji zdravstva, smanjenju korupcije, kao i većoj transparentnosti. Vučević je danas razgovarao i sa ministrom ekonomskog razvoja Ruske federacije, Maksimom Rešetnjikovim, a tema je bila jačanje ekonomske i sveukupne saradnje dveju zemalja. Vučević je naglasio da je za Srbiju od velikog značaja dogovor iz Sankt Peterburga o dodatnoj isporuci gasa tokom zimske sezone, navodeći da je sigurnost snabdevanja energentima od izuzetne važnosti za Srbiju.
tri novinara poginula su u izraelskom napadu rano jutros u Južnom Libanu, javili su libanski mediji. Gađanje i Bejruta u pojasu Gaze noćas je u žestokom napadu na grad Kan Yunis poginulo gotovo 40 osoba, među kojima ima i dece. O diplomatskom rešenju je u ovom trenutku izlišno govoriti, iako su održani brojni susreti svetskih lidera, sa kojih se najčešće moglo čuti pozivanje na mir, ali bez konkretnih predloga. A u nastavku ponovo govorimo o dešavanjima u našoj zemlji, a prva tema je setva pšenice. U vezi sa tim, nedavna obimna kiša donekle je obradovala ratare i stiče se utisak da će hlebno žito do kraja oktobra biti posejano na 80% planiranih površina. U ataru Ostojićeva mimoilaze se sejalice, a zahvaljujući gotovo idealnim vremenskim uslovima, za desetak dana i polje će da se zelene. Uzorali, pa spremili zemlju, posejali i sad idem da uzmem valjak, da povaljamo, Cambridge i to je to. Premda nije došlo do rasta cene inputa, ratari ovogodišnju setvu pšenice karakterišu kao skupu. Pre svega zbog izuzetno niske cene merkantilne robe, ali i niskih prinosa. Ipak ne odustaju te žitarice, uglavnom zbog plodoreda. Koristimo sertifikovano seme, ne u 100%-noj količini, koristimo malo i tavanskog. Jednostavno, uslovi su takvi, da cene su takve da smo primorani malo da se i mi korigujemo što se tiče toga. Da treba sejati deklarisano seme pšenice, struka nema dilemu. Setvom takozvane tavanuše, pogotovo u lošim godinama, zasigurno se umanjuje rod, naročito na težim zemljištima, poput ovog na severu Banata. Prethodne dve godine mali prinosi se jako stvaraju. Cena pšenice ove godine je na nivou 20 dinara. Ako vi to stavite sa neke 2-2,5 tone, to vam je 40 do 50.000 dinara po katastarskom jutru. Onda svaki dinar nekog ulaganja koje možda nije moralo je puno. I onda gledaju ljudi tu da uštede. I onda se gleda da se uštedi na semenu i na agrotehnici i na đubrenju i svakako da se to naredne godine odrazi u smanjenju prinosa. S obzirom na toplu jesen i čak 20 stepeni u oktobru, ko je ove jeseni požurio sa setom pšenice, trebalo bi dobrati pažnju na štetočine i na vreme zaštiti tek poniklu pšenicu od lisnih vašiju. A dobra vest je da su letnje žege suzbile glodare koji su prethodne sezone pričinili veliku štetu. U našoj zemlji drugi najveći i najznačajniji muzej, Muzej Vojvodine, danas obeležava 177 godina od svog osnivanja. Tim povodom otvorena je izložba Zemlja i nebo, Srpska Vojvodina u srcu i duši autora Zorana Veljanovića i Dimitrija Mihajlovića. Mi živimo u Vojvodini, je li tako? Što znači prikazujemo bogatstvo našeg prostora, a Muzej Vojvodine je matična kuća i centralna kuća, što bi se reklo, na prostoru Vojvodine. Tako da mi u stvari predstavljamo bogatstvo ne samo kulturno i istorijsko, nego generalno ovog prostora. 1933. godine je nastao muzej u sklopu Matice Srpske, a nakon Drugog svetskog rata 1947. godine se formira današnji Muzej Vojvodine, odnosno tada Vojvođanski muzej, čiji je osnivač Skupština autonomne pokrajine Vojvodine. I takako mi kroz tu istoriju i tradiciju pokazujemo koliko je u stvari vredno negovati i čuvati našu prošlost. Pre sporta je vest da je Dragan Bjelogrlić osuđen na uslovnu kaznu zatvora od 6 meseci sa rokom provere od 2 godine zbog nasilničkog ponašanja prema kolegi Predragu Antonijeviću u avgustu 2021. godine u niškom hotelu Ambasador. Na tu presudu tužilaštvo i odbrana imaju pravo žalbe. Lazo, novine u fudbalskom klubu Partizan. Tako je, Tamara, turbulentno je u Partizanu, a navijači crno-belih se nadaju da će to pomoći klubu da prebrodi težak period. Nakon smene u rukovodstvu fudbalskog kluba Partizan, privremeni organi doneli su odluku da smene sportskog direktora Ivicu Ilijeva. Ilijev je na tu funkciju došao pre samo mesec dana. Ivica Ilijev od danas nije sportski direktor fudbalskog kluba Partizan. Odluka je donešena na vanrednoj sednici našeg odbora, gde smo svi jednoglasno prihvatili ovakvu odluku. Moram reći da je odluka donešena na inicijativu sportskog sektora, to jest mene samog i Danka Lazovića. Takođe moram naglasiti da je Ivica tu odluku prihvatio vrlo korektno, profesionalno, kako sam to od njega i očekivao.
I dalje govorimo o domaćem fudbalu. Počelo je 13. kolo Superlige. Danas su na programu dva meča. Susret između IMT-a i Tekstilca je u toku, dok u 18 sati i 30 minuta Kragujevački Radnički dočekuje Jedinstvo sa UBA. Sutra su na programu utakmice Partizan Čukarički, Spartak Crvena zvezda, Železničar Novi Pazar i Vojvodina OFK Beograd. U nedelju sastaće se Napredak TSC i Radnički Niš Mladost. Ženska fudbalska reprezentacija Srbije odigrala je nerešeno 2-2 sa Bosnom i Hercegovinom u prvom duelu polufinala kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koje će biti održano naredne godine. Revanš je na programu za 4 dana u Staroj Pazovi. A naša tenisarka Olga Danilović plasirala se u polufinale turnira u kineskom Guangzhou. Košarkaši Denver Nuggetsa otvorili su novu sezonu porazom od Oklahome pred svojim navijačima sa 102-87. To bi bilo sve od sporta za ovaj dnevnik. Hvala Lazo na svim informacijama, a za vikend još toplije. Evo i detalje. Vremenska prognoza za vikend obećava proleće u oktobru. U subotu ujutru moguća magla po kotlinama i dolinama reka. Tokom dana toplo za ovo doba godine i pretežno sunčano. Slab razvoj oblaka na severozapadu Srbije. Jutarnja temperatura do 11 stepeni, a dnevna od 19. u Negotinu do 23. Podiljka u većem delu zemlje. Uveče suvo, u nedelju jutro uz maglu ponegde. U drugom delu dana sunce i 25 stepeni u pojedinim mestima. Od sledeće sedmice blagi pad temperatura, ali i dalje topliji od proseka. Meteorolozi ne najavljuju kišu do kraja meseca. Toliko u dnevniku RTV-a. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.